U Crepe je u subotu 25. avgusta održan sedmi po redu velikogospojinski šahovski turnir. Predsednik Saveta za kulturu opštine Kovačica i član organizacionog odbora velikogospojinskih dana Branislav Atanacković navodi da je ove godine turnir okupio 14 igrača iz više mesta. Imamo iz Padine, iz Kovačice, iz Debeljače, Pančeva i naravno Crepe. Neko od njih se više puta već takmiči, jednostavno mi želimo da budemo dobri domaćini, da svako ko ovde dođe ostvari dobre rezultate, da ponese trofeje, ali ja mislim da to kad se ljudi vraćaju znači da su poneli dobre utiske i sećanja na jedan ipak ovako lepo druženje, jedan lep turnir i zadovoljstvo mi je što mogu da kažem da zaista evo već sedmu godinu zastupno mi jako lepo ovde imamo jako lepu atmosferu, borbenu, jako malo remija, to su partije baš ono na krvi nož što se kaže, ali geslo šahista je ono gens una sumus, jedan smo rod, tako da ovde je sve fair i u duhu baš jednog prijateljstva i druženja. Među okupljenim igračima bilo je onih mlađih, ali i onih iskusnijih u ovoj igri. Uvek to i pokušavamo da napravimo jednu proporciju, da imamo iskusne ljude, imamo ljude sa internacionalnim titulama, ali imamo i mlade koji su, ajde kažemo, budućnost ovog sporta, tako da uvek to radimo, da jednostavno i tim mladima pokažemo kako treba da se ponašaju, da ako se izgubi partija ne znači da je tragedija u životu, znači da podnesu jedan, da kažem, sportski gubitak i da se u sledećoj već poprave i da ostvare bolji rezultat, što se svakako i dešava. Velikogospojinski dani trajali su do srede 29. avgusta, a tokom nedelju dana bio je pripremljen bogat i šarolik program kom su meštani dali svoj doprinos kroz razne aktivnosti. Opština je, kako god da okrenemo, prvi i poslednji segment i kockica koja se složi, znači neki put je to materijalna, neki put je moralna podrška, neki put je podrška kroz razne aktivnosti, službe i tako dalje, pa evo i vi kao televizija koja nas pratite sve ove godine, znači mi jesmo deo opštine i mi se tako i ponašamo. Jednostavno, opština je prva i jedina koja nam u svakom trenutku može pomoći, što ona obilato i čini. U svim našim aktivnostima, u svim našim planovima, opština, predsednik Garašević svakako nađe načina i mogućnosti da nam pomogne i da sve ono što smo mi zamislili na kraju krajeva i ostvarimo, jer organizacija je velika i jednostavno ne može pojedinac ovde ništa da učini sam. Znači i razne udruženja, i Dom kulture svakako koji je nosio svega, i mesna zajednica ovde, i svi oni ljudi dobre volje koji hoće nešto da urade, uz podršku opštine mogu da ostvare to bez dalje. To je sigurno tako i to je jedini put kako možemo i da funkcionišemo. Ne samo mi ovde u Crepeji, nego sva naša mesta ponosim, tako moraju da se ponašaju.